Staršijske priče, takozvane, koje se već danima unazad šire našim gradom, Kragujevcom, normalno da su izazvale interesovanje pre svega novinara, a jako interesantno da su se te priče proširile i van granica Kragujevca, stigle do Beograda, pa čak i dalje. O čemu se radi, naravno, vezane su za predstojeću sednicu Skupštine grada, koja je očigledno mnogo bitnija nego što mnogi pretpostavljaju. O čemu se zapravo radi? Radi se o navodnom karantinu za jednu grupu odbornika koja je potpisala ovaj koalicioni sporazum sa Srpskom naprednom strankom i koja sa predlogom od jednog glasa treba da dovede do smene vlasti sadašnje u Kragujevcu. Mada je sve to delovalo dosta neverovatno, neka saznanja do kojih sam danas došao pokazala su da je moguća, da su te priče moguće i da je sve to, da u svemu tome možda postoji i jedan deo istine. O čemu se radi? Ja sam neki od odbornika koji su prešli na drugu stranu i dobio preko telefona, čuo sam se sa njima i oni su u Kragujevcu, međutim jedan drugi deo odbornika očigledno nije. Ili se javlja na telefon ili neće da se javi, ali po nekim mojim informacijama postoje neki ljudi koji su ipak otišli na neki navodni, da li je to seminar, da li su to savjetovanja ili su se stvarno možda, ne znam ja zbog čega, sklonili iz Kragujevca do početka te sedmice, to ćemo da vidimo, ali neka saznanja do kojih sam došao to govori i potvrđuje.